Dobro veče, poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Pregled kola Superlige Srbije, ponedeljak 21.15. I već je za nama 30 rundi takmičenja, odrađena je ta takozvana podela bodova. Bilo je vrlo interesantnih rezultata, bilo je vrlo interesantno gotovo na svim terenima Superlige Srbije. Hajde pogledamo prvo koji su rezultati postignuti u ovoj poslednjoj rundi. Čukarički Mladost 0-0, to je jedini meč bez golova. Dinamo Radnik 0-3, 1-0 je pobedio Napredak ekipu Zemuna, Radnički iz Niša 5-1 ekipu Bačke. Spartak Žepčeva Krv Rad 1-0, ispostavila se kasnije Pirova pobeda subotičkog predstavnika. Vojvodina Partizan 3-2 u zaista onako vrlo neizvesnoj završnici, dobroj utakmici. Voždovac Mačva 1-0 i Proletar Crvena Zvezda 4-0. Bodovi su podeljeni i samo da kažemo da je kod neparnih bodova, odnosno klubovi koji su imali neparan broj bodova, rađeno za okruživanje na veći broj. Hajde da pogledamo kako izgleda situacija u play-offu posle 30 odigranih kola, odnosno pred start play-offa. Crvena Zvezda je prva sa 42 boda, 4 boda više ima od Radničkog iz Niša. Slede Partizan i Čukarički, oni imaju po 27, Mladost je osvojila 23, Napredak 21, a u play-off je ušla Vojvodina posle zaista velike pobede nad Partizanom, ima 20 bodova, Proleter ima 19. Gledamo sada kako izgleda tabela play-outa. Spartak, Žepčeva Krv 19, isti broj bodova sada imaju Radnik i Voždovac. To su klubovi koji imaju najmanje briga kada je reč o opstanku. 16 bodova ima Mačva, OFK Bačka 13, Rad 11. Rad se trenutno nalazi na poziciji koja vodi u play-off. Dinamo je pretposlednji sa 10 i Zemun ima 9 bodova. Velika pobeda Vojvodine u Novom Sadu na stadionu Karađorđe 3-2. Igrač kola u izboru i Superlige Srbije i u izboru televizije Arena Sport je sa nama večeras u studiju Bojan Matić. Bojane, dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, hvala na pozivu i dobroveče svim gledalcima kraj malih ekrana. Nisi prvi put ovde? Nisam, ovo mi je drugi put. Ako možemo na ti? Može, naravno. E, da. Kakvi su generalno komentari posle ove pobede nad Partizanom i tvoje dva gola? Pa ne znam, zaista sjajan dan i za nas, i za klub, i za mene. Prvenstveno, eto, zbog ta dva gola i zbog te asistencije, jednostavno sve onako pozitivno. Imali smo neki zadatak, eto, da kažem da uđemo u taj play-off. I zadnje tri kola, eto, pokazali smo da nam je tamo i mesto i jednostavno veliki uspeh za nas, sve igrače i za stručni štab, naravno, i za klub. Dobro, standardna postava je tu. Soso Babić, Igor Radičić, dobroveče i vama. Dobroveče, dobroveče. Soso, je li Vojvodina spasila sezonu? Dobro, ja ću da budem malo realnije, sigurno, kad su oni... Vojvodina je koja je trebala da bude u play-outu i sad su sretni, svaka čast, čestitamo na tome. Izašli su sa ove zadnje tri pobede i ostvarili su taj rezultat. Ali Vojvodina to sebi ne sme da dozvoli da se nalazi u takvim situacijama. To je jedan ozbiljan klub sa ozbiljnom školom, sa ozbiljnim mnogo stvari futbolskih. I oni go, ja nikad više ne želim da im se ponovi ovako nešto. U interesu srpskog futbola, ne samo Vojvodine kao Vojvodine. Da. Spartak je bio blizu. Spartak je bio blizu i kako je to sve se odvijalo, bilo je šans i uzbuđenja su bila sigurno velika. Međutim, ono što se dešavalo na samom terenu, ne samo u Novom Sadu, nego na ostalim utakmica, o tom ćemo malo kasnije da prodiskutujemo, mislim da zaslužuje pažnju. Da. Diskutovat ćemo i u suđenju. Igore, 30-ak spornih situacija, mislim da je to rekord ove sezone. 30, tačno. 30. Pa ne da je rekord ove sezone, plašim se da je rekord... i u odnosu na prošlu sezonu. Ja se barem ne sjećam kako sam ja ovdje da smo imali 30 situacija. Morat ćemo biti ekspeditivni večeras, da pogledamo sve što je bilo sporno ili nesporno u ovom kolu. Ja bih odmah predložio da krenemo na prilog iz Novog Sada, da vidimo kako je to Vojvodina u zaista jednoj vrlo interesantnoj utakmici savladala ekipu Partizana. Produžen je meč. Iz dobro poznatih razloga, ostalom, gledamo izveštaj pa se vraćamo u studiju.
već u trećem minutu utakmice posle asistencija Mitoševića, povratnik u srpski fudbal Matić, nekada član Mačve, a sada Vojvodine, dovodi svoju ekipu u vođstvo 1-0. To je moglo da nam dogovesti da ćemo videti bar još jedan, ako ne i više golova u prvom poluvremenu, ali nije bilo mnogo prilika. Ni na jednoj, ni na drugoj strani Partizan je imao loptu mnogo više u svom posedu u prvom delu ove utakmice. Ovo je slobodan udarac koji je izveo Tošić, zatim i situacija kada je nekako lopta došla do Zlomislića, izodbijala se, šutirao je, ali je Stojković bio oprezan. Partizan je pokušavao, Vojvodina se fokusirala na polu kontre i kontre. Ovo je jedan nezgodan duel glavama Lazarevića i Zakarića, ali na kraju su jedan i drugi nastavili meč. Onda situacija gde Pavlović nije uspeo da dobro zahvati loptu posle kornera. A onda u poslednjim trenucima, bukvalno u poslednjim trenucima prvog poluvremena, prekršaj Zlomislića nad Pantićem, a sjajno je prekid izveo Tošić. Lopta sa puno efea i snage odlazi iza leđa Rockova. Odmah po ovom golu svirao je kraj prvog dela sudija Miloš Đorđić, koji je imao dosta posla na ovoj utakmici, i fudbalskog i, mogu reći slobodno, nefudbalskog, zbog onog skandiranja navijača Partizana zbog koga je meč i prekinut na 13 minuta u drugom poluvremenu. A ovo je situacija kada je Valijente intervenisao, ali morao i Stojković da ne bi bilo autogola. Zatim još jedan pokušaj domaćina koji je doneo rezultat u vidu gola rezervista Neškovića Matića. I bilo je tada već 2-1 za ekipu Vojvodine. Velika radost Matića i saigrača kao i članova stručnog štaba Vojvodine. A onda ponovo Matić u ulozi kod gola. Ovoga puta mu se piše asistencija. Rezervista Gajić je pogodio za 3-1. Diskutabilno je pričati o kojoj se minutima radi, pošto se manje više nije znalo još koliko se igra, jer je bilo dosta prekida. 3-1 i onda kada su svi pomislili da je to to i da će uskoro kraj, već u narednom napadu zdjelar za Đorđa Ivanovića, koji smanjuje na 3-2, što je bio i konačan rezultat ove utakmice, koja je bila poslednja i za jedne i za druge u regularnom delu sezone. Partizan treći, Vojvodina sedma. To je epilog posle ovog duela. Momcima svaka čast na požutovanju, na htenju, na volji, na želji. I vidite ovu radost na kraju. Ovo za nas trenutno jeste uspeh, ali ja moram da kažem da nikad više ovo ne sme da se desi Vojvodini. Da Vojvodina treba da doživljava ovakvu radost, da se bori za Evropu, a ne za osmo mjesto. Čestitke Vojvodine na zasluženoj pobedi. Mi smo pokazali ponovo neke naše slabosti. Težak će biti put. Bilo je dobrih stvari danas, ali još uvek tu mnogo stvari ima da se popravi. Na našu sreću imamo 7 dana da sad dobro i malo bolje pripremimo ono što nas čeka. Da, videli smo kako je to izgledalo u Novom Sadu, uz dodatak da je utakmica oko 15 minuta bila prekinuta zbog povika sa tribina. O tome ćemo nešto više govoriti kada na red dođe Igor Radojčić i analiza spornih ili nespornih momenata. Bojane, kad si posljednji put u karijeri uradio ovo što si uradio u ovoj utakmici? 2 gola i asistencija. Pa dobro, ne sjećam se. Mislim, to je bilo možda u Mačvi kad sam 2 gola na utakmici protiv, ne znam, prva liga možda. Da. Nisam vezao 2 gola u Superligi, tako da, eto, prvi put i to protiv ovako jedne velike ekipe, tako da, zaista sjajno. A što se tiče, ne znam, same te neke utakmice, i, pa videli ste, mi smo svi jednostavno imali smo neke dogovore iz slačionice da pružimo svoj maksimum. Mi smo zaljeci imati jednu tešku utakmicu, ali da nam je
ova utakmica od velikog značaja, imala se veliki ulog da se uđe u play-off i jednostavno bio je dogovor da pružimo svoj maksimum, svi igrači do jednog, smo dali 200% sebe, samo da bi rezultat bio pozitivan i eto, pogledao nas je, da kažem, i Bog na kraju, eto, tom pobedom i videli ste na kraju to slavlje i jednostavno ima jako dobre hemije i slačionici, tako da je to nešto što, ja mislim, krasi ovu ekipu i kao što je šef rekao, mislim da ne treba da se borimo za da li ćemo igrati u play-offu ili play-outu, mislim da je ekipa Vojvodine treba da se bori za Evropu i sa ovim igračima i sa stručnim štabom mislim da će to sledeće godine biti. Dosta je turbulentna sezona za Vojvodinu. Kako se tebi čini generalno kvalitet ove ekipe? Pa dobro. Shodno tome da si skoro došao i da... Pa dobro, eto, od početka drugog dela prvenstva jednostavno mi smo imali neki težak raspored prva tri kola. Malo smo i nestresno izgubili neke bodove protiv možda Niša kući gde smo izgubili 1-0, isto tako protiv Voždovca gore na krovu gde primamo gol u 90. minutu i to je možda malo i poljubilo ekipu i onda smo malo bilo tih loših rezultata, ali eto, iščupali smo se svega toga i jednostavno, eto, sad smo tu gde jesmo, sedmi smo na tabeli i ostvarili smo neki svoj cilj koji smo imali, koji je bio zadat, ne znam, na polusezoni. Na polusezoni, da se uđe u play-off, da... Tako da, mislim da ova sezona trebala bi možda što pre da se zaboravi i da sledeće godine bude ono pravo, to je da se Vojvodina bori za Evropu. Soso, Radovan Krivokapić je izjavio ono što ste rekli vi pre priloga. Pa da, u svakom slučaju, ja bih samo malo korigovao Bojana. Da malo prizjeo da su igrali protiv nekog velikog Partizana. Partizan jeste velik bio, ja? To više nije taj veliki tim koji je nekad bio. Oni su u jednom problemu koji moraju rešiti sigurno u nekom dolazećem periodu. Čini mi se da to malo važi i za Vojvodinu, iako su ovaj zadnje tri utakmice odigrali solidno i uspeli su da uđu u play-off. I moramo reći, imali sreće recimo protiv Radnika. U svakom slučaju, da. Moramo biti objektivni, mi bar sa strane. Njihova ljubav je jedno, realnost je sasvim drugo. Ali ono što bih ja molao, što želim da apostrofiram večeras, a to je, siguran sam da smo izgubili kult prvenstvenih utakmica. Kult prvenstvenih utakmica znači jednu pripremu za prvenstvenu utakmicu, odnos prema igri, jedan, po znacima navoda, sukob dva tima i želja za pobjedama i borbenost i ekipe. To je ono što u stvari pleni i gledaoce i fudbal čini kvalitetnijim i donosi kasnije te bolje stvari sve u nekim. Mislim da smo mi to izgubili. Bojim se da se danas kod nas igraju utakmice u nekom ritmu koji ne zaslužuje pažnju. Evo kolega Igor i ja smo bili, gledali smo juče Voždovca, često smo se pogledavali, ne molim da podcenjujem, ali u svakom slučaju to za jednu Superligu to nije dovoljan nivo kvaliteta. Čujem iz nekih mnogih izveštaja da je to bilo i na ostalim utakmicama, tako da smo mi u jednom velikom problemu ako se to sve tako nastavi. Samo kratko ćemo ostati i dalje na priči o Bojanu Matiću. Mačva je za tebe praktično prava odskočna daska u karijeri. Bio si jedno vreme član Zemuna, doduše kratko ranije igrao i za Sentu i za jedinstvo, matično jedinstvo. Kako ti generalno sada iz ove perspektive izgleda taj period proveden u Mačvi? Bio si drugi strelac prve lige Srbije kada je Mačva ušla u viši rang. Pa tako, pa jednostavno to je, za mene će, ne znam, Šabac i Mačva ostati, uvek će imati jedan deo svog u mom srcu. Jednostavno, zavoleo sam tamo i grad i ljude i tamo sam bio prihvaćen kao da sam stanovnik tog grada i kao da sam tamo odrastao. I jednostavno, oni su, kao što si rekao, odskočna daska u mojoj karijeri. Ja ne znam, imam samo reći hvale za Šabac i za tamo te ljude i jednostavno, eto, hvala im na svemu tome još jednom. Rekao sam to dosta puta, ali ne znam šta drugo da kažem. Znači, sem ono da je to jedan klub koji je dobar i eto, koji izbacuje dosta igrača. Nadam se da će biti još igrača koji će potići iz Mače, da kažem, namisli taj neki veliki korak. Pa, ja bi malo se samo nadovezao na njega. Njegova igra u Maču, ja se sećam jako dobro, dosta sam gledao utakmice. On je bio jedan prototip kako bi otprilike jedan
jedan igrač u ovom vremenu, napadač, trebao da odigra jednu utakmicu. Zašto to kažem? Zato što imam jedan dobar odnos prema igri kad je pitanje faza odbrane. On je prvi napadao protivničku odbranu i u stvari je činio mnogo olakšavajuće okolnosti ostalom delu tima. Imao je taj jedan, i to sam video da mu je to prirodni instinkt. Nije mu to naredba trenera ili šta ja znam, nego to je očigledno taj pobednički duh koji ima. I nije on čudo prošao ovaj put. Žao mi je što se nije duže zadržao u Koreji, jer odande su odlazili u Japan, pošto taj put je takav, jel? I da se još bolje snašao kad je bitao i materijalni aspekt i zadovoljio i sve. Ne pocenjujem ni Vojvodinu, ni jedan drugi klub ovde, ali mi je žao, znam da njegovo lično interesovanje bi bilo sigurno drugačije, ali u svakom slučaju sve što je do sada odradio, dobio je zaslugom i odnosom prema treningu i u igri kako je bio ozbiljan i profesionalac. Igore? Hvala. Da si ja priključim kad već... Kada je gospodin Babić rekao, sjećam se i ja nekih utakmica, a mislim, a ne znam da će se gospodin Babić složiti, tadašnja Mačva sa Matićem i bez Matića kao da su bile dve drugačije ekipe. I sistem igre mislim da je bio potpuno drugačiji. Da. Dobro, vraćamo se samo na priču o Vojvodini i Partizanu, da ne pobegnemo previše od teme. Prekid, kako je iz ugla igrača izgledala ta situacija? Jeste čuli šta stiže sa tribina, te povike? Ja to ne bih da komentarisam, jednostavno. Mene taj neki deo svega toga iskreno i ne zanima, ne želim da ulazim u... To nije neki moj posao. Jel čuje igrač uopšte nešto? Pa čuje se, normalno da se čuje takve neke stvari, ali... Jednostavno što se tiče to nekog prekida, ja sam mislio da će to možda loše uticati na nas, možda neće, ali eto, ispalo je na kraju da je to dobro uticalo, taj neki prekid od tih desetak minuta koliko smo imali tu neku pauzu. Opet smo bili u slačionici i samo smo ponavljali ono šta treba da uradimo kako bi pobedili. Jednostavno, eto kažem, prijelo nam je taj nek. Soso, vaše mišljenje? Ja bih samo uopšte stanje, i što je normalno, mislim da se po nekim igračima to i prepoznaje, jedno razočarenje kod igrača na terenu posle toga. Jeste bila borbenost, jeste bila želja Vojvodine, što je logično da pobede, da bi ostali u play-offu. Ali sve to zajedno ima jedan negativan uticaj i mislim da nije dobra scena uopšte kod nas u futbolu. Dobro, idemo na sporne situacije, ili nesporne, sad ćemo da vidimo. Broj 1, da li je Valijente opravdano dobio žuti karton u 29. minutu? Ovo je moment kada sudija Miloš Đorđić opominje, odnosno dodeljuje javnu opomenu. Jeste, i ispravna odluka. Jeste, potpuno ispravna odluka. Nije za više, nije eventualno bilo za upozorenje. Ne za nešto više, zato što vidimo da mu je ruka Valijente završila. Ali moglo proći bez kartona? Pa ne. Ne, ovo nije za upozorenje. Rekli smo nedozvoljena igra rukom. Ruka, šaka koja završava na licu protivnika ili vratu protivnika mora da bude pokazano žuti karton i ispravna odluka. Idemo dalje. Da li je Zakarić bio u ofsajdu? Nedozvoljena pozicija je signalizirana u 44. minutu. Imamo offset kameru, verovatno je postojala dilema da li je neko od igrača Vojvodine dotakao ovu loptu. I sada ćemo videti, to je ovaj trenutak. Evidentno je Zakarić iza. Mislim da je hteo ovde jedan igrač Vojvodine, Saničanin, mislim da je promašio loptu. Promašio je, da je taj igrač, ako govorimo o igraču koji skočio glavom, da je zakačio loptu, znači, sledeći... Ne, govorimo o igraču koji je išao nogom. Da je igrač glavom ili ovaj nogom čak zakačio pa prebacio iza, ne bi bilo ofsajda. U ovoj situaciji, pošto ni jedan od njih nije odigrao loptu, ofsajda. Ispravna odluka pomoći sudije i sudije, naravno, nakon toga. Da li je opravdano dosuđen faul u korist Partizana? Nakon slobodnog udarca Partizan je došao do izjednačujućeg gola. Gledali smo nekoliko puta ovu situaciju dok smo analizirali. Čini se... Zlomislić u duelu sa Pantićem, da. Jeste. Ono što je bitno, sudija jako blizu mesta događaja. Čini mi se da igrač Vojvodine kači loptu, međutim, pogledajte, sobe noge na desnu nogu igrača Partizana. Evo, to je ovaj detalj. Ima i odigravanja lopte, ali, kažem, sobe noge, pogledajte. Evo ovaj detalj ovdje, na desnu nogu, tako da ne možemo da zamerimo što je ovo sudija do sudija. Je li faul ili nije? Pre sudiju, da, kao prekršaj, da. Prekid. Jeste. Dakle, idemo sada na te kadrove. Kreće se sa pesmom sa tribina, dakle, 60. minut. Sudija Miloš Đorđić dolazi ovde
i u razgovoru sa delegatom utakmice. Tu je četvrti sudija i vidimo u pozadini predstavnika domaće ekipe. Uvredljivo skandiranje na rasnoj, verskoj, etničkoj ili bilo kojoj drugoj osnovi. Znači, postoji tri koraka koje je UEFA pre nekoliko godina objavila i naš savez, tačnije zajednica Super Lige, također te preporuke unula u pravilnik o bezbednosti i sigurnosti na utakmicama. Ja bih zamolio režiju, ako možemo da čujemo i te ton, samo da nastavite. A one nalažu da, ukoliko dođe, kao što smo rekli, uvredljivog skandiranja po bilo kakvom verskom, rasnom, etničkom ili bilo kom drugom osnovu, prvi korak je upozorenje preko razglasa. Bilo je nekoliko puta preko razglasa, nekoliko to smo čuli, puta, da. Naravno. Ukoliko se nastavi sa tim, privremeni prekid utakmice, što to je ovaj detalj koji sada vidimo, a to znači povlačenje obe ekipe sa terena. I naravno, nastavak upozorenja preko razglasa da ukoliko se nastavi, utakmica možda bude trajno prekinuta i upozorenje još jedan put da publika prekine sa ovakvim skandiranjem. Ukoliko se nastavi, sudija može da donese odluku da trajno prekine utakmicu. Šta se onda dešava? Recimo, evo, 60. minut. Konkretno, nevezano da li je Vojvodina ili Vojvodina Partizan konkretan primer utakmice. Naravno, 60. minut, recimo, sudija donese odluku da trajno prekine utakmicu. Dobro, sudija će onda nakon toga sve detalje upisati u protokol, u zvanični zapisnik utakmice i onda je na disciplinskim organima da donesu odluku u skladu sa propisima. Da. Je li ima ono više od 2/3 utakmice odigrano, registruje se kao rezultat? Pa naravno, naravno. Mislim samo da kažemo da, to. Da. Mislim da u ovakvoj situaciji teško da bi s obzirom da odigrano samo 60 minuta da bi mogla da bude registrovana utakmica postignutim rezultatom. Evidentno bi jedan klub, navijači, postojali bi određene sankcije, a što se tiče, pretpostavljam da bi se odigrao nastavak utakmice ili nova utakmica. S tim što, kažem, zaboravili smo taj treći korak, može i pre nego što ih vrati na teren da prekine utakmicu, ukoliko se nastavi sa ovakvim ponašanjem, ili ukoliko ekipe ponovo izađu na teren i ponovi se ovako ponašanje, ne ponavljaju se svi koraci, upozorenje, privremeni prekid, sudije može automatski da prekine utakmicu, trajno. Bili smo svedoci na nekim ranije utakmicama da se vređaju konkretno direktni akteri dole na terenu, pa se mečevi nisu prekidali. Bilo je uvrede i na račun članova porodice i tako dalje. Sada ne ponavljamo sve primere. Ali generalno, da li je to odluka sudije? Da li sudija odlučuje da li će biti prekinuta utakmica ili ne? Naravno, odluka je do sudije. Međutim, u ovakvoj situaciji sudije to mogu da čuje zato što se radi o, ne znam, nekoliko hiljada ljudi koji skandiraju ili pevaju određenu pesmu, određene slogane i to se čuje. Sada, ako dođe do vređanja, ako je to pojedinačno, ne kažem da je to izolovan slučaj. Ne mislim slučaj, na pojedinačan slučaj, ne. Mislim da. Čak i na pevanje, horsko pevanje, da ne navodim pa, naravno, sad primere. Naravno, nisu biti primjeri, naravno, da, nisu biti konkretni primjeri. Naravno, mislim da bi svaki sudija, jer kažem, to je ovo što smo sad, o čemu smo sad pričali, to su propisi i UEFA koji su primenjeni i uneti su u naše pravilnike. Znači, sudije imaju pravo i mogućnost da odreaguju. Recimo, vređa se konkretno jedan akter, fudbaler na terenu. Vređaju se članovi njegove porodice. Da li je preporuka sudije da uradi isto ovo što je sad uradio? Naravno, upravo to. Zato je u ovoj konkretnoj situaciji, kažem, zato sam ja pomenuo... Ne mislim na konkretnu, ni na Miloša Đorđića, ni na... Ne mislimo ni na bilo kog sudije. Zato sam kada rekao, vidimo u pozadini i predstavnika domaće ekipe, zato što je on taj kome sa kim će delegat razgovarati. Sudijino je da prenese svoja zapažanja i ono što namerava da učini delegatu. A delegat je dalje zadužen za bezbednost, sigurnost i da postupi po ovim koracima koji su, kažem, i u našim propisima. Dobro. 13,5 minuta je trajao prekid. Nakon toga je utakmica nadoknađena. Ajde da krenemo na sledeću situaciju. Da li je trebalo dosuditi prekršaj nad Matićem? Duel sa Andrijom Pavlovićem. Ovo je takođe interesantan moment. Pa, interesantan je moment i retko nam se dešava da imamo u studiju gosta koji je... Pitaćemo i gosta za mišljenje. Učesnik situacije. Da. Rekao bih da ima tu, hajde, do nekle i međusobnog držanja. Međutim, moja sugestija je
i gostu i drugim igračima do ovakoj situaciji, mada vidim da je Stojković već bio blizu lopte, da nastave da trče za loptom. Jer deluje kao da bi Stojković svakako jeste, stigao prvi. Stičem utisak da je Matić čim je osjetio ruku Pavlovića na telu da je pao dole. Je li bio faul? Ne mislim da je bio. Bojene? Pa dobro. Je bi dodao nešto, ne bi? Pa ne bi, ne bi. Obično ne pitamo goste, nećemo pitati ni tebe da komentarišu o sudijske odluke. I još jedna situacija iz Novog Sada. Da li je trebalo u ovom momentu dosuditi 11-terac u korist Partizana? Ovo je Urošević. Bilo je pitanje prvo, odnosno u analizi smo negde gledali da li je Urošević u ofsajdu. Ajde vidimo prvo nije, to. Da, možemo da vidimo. Tošić kad centrira, jest, da. Moram da priznam da i moja reakcija prvo to bila kada je lopta krenula, nije. Dakle, nije nalazi u ofsajdu. Nalazi se negde u liniji sa ovim. Da li je ovde Lazarević napravio prekršaj nad Urošević? Igrač Vojvodine, blago rečeno, deluje, startuje prilično neoprezno ovde. Zato što ako možemo još jedan put da vidimo, da vidimo, loptu je odneo igrač Partizana. Da. Loptu je zakačio igrač Partizana i zato kažem... Izgleda da Urošević prvi stiže do lopte. Jeste, prvi, zakačila ga je lopta, ako se ne varam, u koleno, ili čak je odigrao loptom. Poprilično neoprezno, kažem, stvar procene sudije, međutim, nisam siguran da nema mnogih sudija koji ovde ne bi dosudili kazneni udarac, ako mogu tako da malo eufemistički se izrazim, ali, kažem, ima sudije sigurno koje ovdje dosudili kazneni udarac, a i da je dosuđen... Mislim da ne bi pogrešio, Đorđe. Mislim da ne bi pogrešio, da je presudio, da je dosudio kazneni udarac. Dobro. Soso, ste hteli još nešto da dodate? Ne, ja ne komentarišem suđenje. Samo mislim da je ovaj igrač broj 2 nije ni video igrača, on je u stvari nije imao nameru, nego iznenadio ga je dolazak. A to je to što... Toga ne opravdava. Pre toga, da, ne opravdava ga. Da. Dobro, idemo dalje. Sa pregledom, Napredak je dočekao ekipu Zemuna, vrlo bitna utakmica i za kruševački klub. Alivodić je rešio pitanje pobednika u 24. minutu susreta. Napredak koji je imao i pozitivne i negativne faze u ovom drugom delu takmičarske godine. Soso, manje više, deluje barem tako, rutinski je završio posao posle ove utakmice. Jeste, sigurno ušli su u taj play-off, međutim, prva slika, evo sad kad ste prikazali, druga je jedan utisak na mene, a to je prazna tribina. Tako da... Mislite na ovu naspram kamere? Jeste. Moram reći da u Kruševcu ova bliže kamera je obično punija. I tu su bili navijači Zemuna. Evo, gledamo gol Envera Alivodića, jedan od lepših pogodaka u kolu, uz gol Marka Marina svakako. I naravno... Tošić je u goli slobodnog udarca, ali već ostavljamo komentar za rubriku Top 5 u drugom delu emisije. Kažete što? U redu, mislim da je pred kraj sada ovog dela prvenstva da je konačno Napredak došao malo do igre. I to pokazuje i sa rezultatima i moram priznati da mi je drago što je ova ekipa ušla u play-off, jer ima još vremena, ima još mogućnosti igrača s koje mogu da afirmišu i da podignu jedan nivo kvaliteta. I da napravi interesantno ovaj završni play-off. Da. Bojane, igrao si kratko u Zemunu. Kako ti se čini njihova sezona? Ne znam koliko si imao prilike da ispratiš sve što se dešavalo od početka. Ne znam, zaista baš loša sezona ima iza sebe, tako da, ne znam, bit će im onako teško u preostalih ovih 7 kola što ima i dodira. Napredak? Pa Napredak. Kao što su rekli, mislim da su rutinski odradili svoj posao u drugom delu, jeste da su ostali bez 3-4 igrača u zimskom prelaznom roku, ali mislim da su šta ja znam, u tom play-offu su ostali, eto da to neko rutinski, što se kaže. Nisu nešto ni oni briljirali ove sezone, to jest ove pol sezone, mislim da su imali dosta baš poraza i do pre Partizana mislim da nikog nisu pobedili. Uzeli su možda 2 boda, to je Zemun, Spartaku i nama. Zemun ima jednu seriju jako lošu odigrao. Ja mislim da su oni promenili trenera, ako se ne varam. Zemun? Da. Pa Švaba Đorđević je tu. I on je još dalje trener. Jeste. Tako da, dobro, ne znam, nisam, nešto mi je došlo neka vest. Ali u suštini... Možda umeđu vremenu bude novi od narednog kola. Da. Da, moguće, jel? I tako da, kod njih ima neka učmalost koja nije dobra. Oni iz utakmice u utakmicu igraju isto, bez promjena, bez želje. Evo, gledao sam i prethodnu utakmicu. Podelite tu informaciju s nama, evo sad. Kad ste već čačnuli javnost.
Možda mi je to... Jel imate neko ime ili... Ma ne, nemam posla. Možda vam je ptičica šapnula, da. Ne, ali ne mislim ništa loše, nego šta je fudbalski nije dobro. Ono što sigurno znam, nije dobra atmosfera u samom timu, u tim odnosima. I to kad se izađe na teren, to se vidi. To nije dobro za fudbal, sa Zemun, sa tom tradicijom. Mislim, s obzirom da sam primetili, ste emotivno malo vezan za taj klub, ali to je... Moja dečačka prva registracija bila u tom klubu, jeste. I imam jednu prema njima simpatiju, međutim, nemam kad je u pitanju kvalitet i ovakve igre što pružuju, onda nemam simpatije ni malo. Tako da mi je želja da što pre naprave te neke stvari i da se ponovo vrate, da firmiš školu, pre svega koju su imali fantastičnu u svojem vremenu, koliko su samo igrača lansirali, i da se malo vrate fudbalski u neku druge sredine, ne ove, da se bore za opstanak, kao što i Vojvodina, jel? Želje im je da nikad više ne budu u toj situaciji da se bore za play-off. Ali ima klubova koji... I uopšte, taj srpski fudbal mora da... Mislim da su se upalile odavno crvene lampice. I svi klubovi moraju mnogo toga više da sednu, da analiziraju, da im savez, pre svega sa nekim stvarima, pomogne u svemu tome. Jer baviti se samo nacionalnim timom, a zapustiti domaće prvenstvo... U kom smislu da pomogne savez? Pa pogledajte, imate puno stvari koje možete rešiti pravilnicima, jel? Imate danas slučajeva gde treneri i igrači ne primaju redovno plate. Ne želim sada da imenujem te klubove i te probleme, sigurno su suočeni sa mnogim problemima. Ali sve, čini mi se, polazi od one prve pretpostavke, to je privatizacija. Jel? Vi imate Čukarički koji je primer sada i Voždovac i Čukarički koji to sve redovno svoje obaveze obavljaju. Problemi su u klubovima gde nisu privatni, gde nemate... privatni kapital. I onda ulazite u jedan veliki problem. Mislim, ja ne želim da neke stvari da prejudiciram, ali gospodin predsednik je, čini mi se, rekao da ne može da reši pitanje privatizacije ovog trenutka. Mislim da ne bih se baš skroz složio s njim, zato što smatram da jedan deo klubova kod nas u prvoj ligi može da se privatizuje bez velikih problema. A neki lek specijalis da se napravi za... Negde sam video tri kluba, možda Zvezdu, Partizan, Vojvodinu i možda Radnički iz Niša. Nek se za njih napravi lek specijalis i nek se nekim drugim, ili kasnije ili nekim drugim putem. A ovim drugim dozvolite da uđe privatni kapital i neka se to radi. Tužno je danas videti prazne stadione. Tužno je videti uslove po kojima se trenira. Tužno je videti sve, dosta tih stvari u fudbalu. I onda naravno perspektivu, kad se zamislite i ole, ako ste optimista, šta će to biti u budućnosti, ne možete biti ni malo optimista dalje. Morate biti skeptik. E, tu se mnogo stvari mora menjati. Mnogo. Izvaditi glavu iz peska već jednom, analizirati duboko sve i doneti neka rešenja koje i dati na kraju tom fudbalu više šansi. Jer ne možete vi danas, izvinjavam se, nemam nikakvu zlu nameru, drago mi je da sam čuo za 10 novih stadiona. Zamislite vi 10 novih stadiona i prazni stadioni. To nešto nije dobro. Znači, mora se kompleksno uzeti problem našeg fudbala i početi ga se rešavati na jedan drugi način. Dobro. Crna Zvezda Proleter, 4-0 pobeda domaćina. Gledamo izveštaj, Miloš Milićević. Fudbaleri Crvene Zvezde opravdali su ulogu favorita u duelu protiv Novosadskog Proletera. Treći međusobni duel u istoriji dve ekipe, treći put je slavila Crvena Zvezda, kao i u dva prethodna meča fudbaleri Proletera nisu uspeli da daju gol Crvenoj Zvezdi. U svakom slučaju, gosti će pamtiti ovu utakmicu, ako ni zbog čega drugog, po prvom gostovanju u istoriji na stadionu Rajko Mitić. Crvena Zvezda je počela utakmicu u sastavu. Na golu je bio Borjan, Milunović i Savić su igrali u štoperskom tandemu, na bekovima Rodić, odnosno Gajić. Jovičić i Ivanić su igrali u vezi, sa njima zajedno i Marin i Ben, dok su u napadu bili Boaći i Joveljić. Sa druge strane, Dragan Radojičić je izveo sledeći sastav. Na golu Elesin, u poslednjoj liniji Leandro i Lambulić kao štoperi, odnosno Tanasin i Mitrović kao bekovi. Na sredini terena bili su Govedarica i Ilić, ispred njih Čović, po bokovima Čolović i Stamenić, dok je najistorijeniji bio nekadašnji napadač Crvene Zvezde Bujaklija. Novica Anđelovski je bio glavni arbitar utakmice na Beogradskoj Marakani, a Crvena Zvezda je prvi put zapretila u 12. minutu preko Joveljića. Nedugo zatim, posle kornera Marina, probao je i Vujadin Savić.
Marin je bio asistent i Boači u njegovoj prvoj prilici, igrao se 28. minut. Do prednosti je Crvena zvezda došla u 35. minutu. Asistent je bio Jovičić, a prvi gol na utakmici postigao je Richmond Boači. Zadovoljni su bili navijači Crvene zvezde posle prvog poluvremena, još zadovoljniji posle drugog. Prva prilika u nastavku, glavom je šutirao Boači, bio je to centar šut Gajića, odbranio je mladi golman Elesin. Crvena zvezda je i u 52. minutu mogla da poveća prednost, Richmond Boači je pogodio stativu, a jedini ozbiljan napad u drugom poluvremenu Proleter je imao u 57. minutu, pokušao je Vujaklija, Borjan nije imao većih problema. Crvena zvezda je mogla do gola i u 65. minutu, probao je glavom Joveljić, ponovo asistent Gajića, onda najlepši detalj na utakmici, 68. minut. Stvari je u svoje ruke, ili bolje reći noge, preuzeo Marko Marin, majstorija za 2-0. Još jednom gol Marina. Posustali su tada fudbaleri iz Novog Sada. 3-0 je bilo u 76. minutu. Marin, Gobeljić, onda Ben i na kraju Mirko Ivanić, koji nije proslavio ovaj gol jer je jedan period proveo upravo u Proleteru kao pozajmljen igrač iz Vojvodine. 4-0, 82. minut, ponovo Boači, ovoga puta asistent Marko Gobeljić, koji se posle povrede vratio na teren. Još jednu priliku Crvena zvezda imala 2 minuta pre kraja, kada je šutirao Marin, ali promene rezultata nije bilo. Dobra je utakmica bila. Imali smo, eto, u prvom poluvremenu nismo mogli baš ovako da kontrolisali smo igru, ali bez nekih šansi do duše da ih realizujemo, ali mislim da već u drugom poluvremenu nastavili smo isti ritom, to smo se dogovorili. Međutim, sigurno, pokazalo se da mi imamo taj fond igrača koji imamo, ove utakmice sreda, nedelja i Proleter je jedna ekipa koju sam rekao, je jako dobra ekipa. Evo imaju dosta mladih igrača koje se danas videlo sa iskusnim igračima. Ja im čestitam još jednom na stvarno ovom istorijskom plasmanu kao Novajlijama u ligi da se plasiraju među 8 i sigurno imat ćemo još jednu utakmicu sa njima. U svakom slučaju čestitao bih mojim igračima i igračima Proletera. U srijedu smo postigli ono za šta smo se borili čitavu godinu, tako da, ajde, ispraznili smo se zaista jako puno u te dvije utakmice koje su nam bile ključne protiv Bačke i protiv Dinama i tu postigli nešto, ali mislim da smo danas dosta dobro parirali Zvezdi s obzirom na ovaj previsok rezultat. Mislim da je totalno previsok rezultat, da nismo zaslužili ovoliko da izgubimo, jer smo imali neke situacije u prvom poluvremenu, mislim i u drugom, ali jednostavno u drugom poluvremenu nismo bili konkretni prema golu Zvezde. A iskoristili su svaku našu individualnu neku grešku koje su dovele do dosta lakih golova, kao do nekih golova do treninga. Ali moji momci ne mogu apsolutno ništa da im zamerim. Bukvalno je to od umora, od svega što su doživjeli zadnjih 6 dana. Tako da postigli smo nešto puno, došli smo da se predstavimo u nekom dobrom svjetlu. Nismo baš uspjeli zbog ovog rezultata, ali mislim da je dosta toga pokazano zašto je Proletar među 8 ekipa i bit će opet. Play-off faza počinje već narednog vikenda. Crvena zvezda će u derbiju kola dočekati Niški Radnički, dok će Proletar igrati mali gradski derbi protiv Vojvodine. Sa stadiona Rajko Mitić, Miloš Milićević. Triumf Crvene zvezde koja i dalje ima jedan cilj da u ovoj sezoni završi bez poraza. Vidjet ćemo da li će u tome crveno-beli i uspeti. Veliki jaz u kvalitetu, to smo sve govorili, u odnosu na, dakle, Crvena zvezda u odnosu na druge klubove. Kako vam se čini ovaj gol Marina, recimo?
Pa, mislim, uvod bi napravio s jednom drugom konstatacijom. Ekipa Proletera obezbedila svoj play-off i onda je odigla jednu utakmicu ne u onom maksimalnom ritmu kako oni znaju. Oni znaju da budu borbeniji mnogo, jel? Tako da su im negde indirektno oni pustili, dozvolili njemu da se igra. Ono je stvarno lep potez. Majstorski video je sve na vreme, ali mi nekako ta odbrana Proletera bila indolentna i ajde, veličan gol. Što sam nastavio da kritikuje odbrane. Dobro, Bojene... Nisam ja, oni sami sebi dozvoljavaju takvim igrama da im se... Mislim, generalno, da, utisak. Boaći dva gola, gledamo njegovu statistiku. Bojene, ko je najbolji napadač u ligi po tebi? Ne mora biti Boaći. Pa dobro, ima tu par igrača, sigurno. Pa da nije Bojan Matić. Pa dobro, Haskić iz Niša je sigurno... Najbolji strelac. Pa najbolji strelac. Nije džabe najbolji strelac, ako je to sigurno jedan od boljih igrača. Mislim, napadača. On, Boaći. Šta ja znam, to je ni dvojice bi onako... Mislim, što se mora dodati da on nema saigrača kao što imaju ovdje u Zvezdi. Pa da. Mislim, to je malo ta razlika koja ide Haskiću u prilog. Pa da. A to su ti težine tih golova. Po meni je mnogo lakše dati gol u Crnoj Zvezdi nego sigurno to u Nišu. Ne osporam ničiji kvalitet, da me neko pogrešno ne shvati, ali jednostavno samo hoću da kažem koliko je Zvezda je superiornija po meni od svih ekipa i sigurno su zasluženi prvi. Tako da mislim da je tamo mnogo, mnogo lakše igrati i dati gol nego kao što je Haskić u Radničku. On je na drugi problem, rutinski igraju utakmice. Ne kažem da podcenjuju protivnika, ali odigraju, dovoljno im je ovo sa ovolikom snage, ovakvog angažmana da dobiju utakmice i onda mislim da oni svi čekaju polako u podsvesti da se dešava Liga šampiona, kvalifikacije i da uđu ponovo u te malo jače utakmice. Tako mi se bar deluju sa strane kad ih posmatram. Nenad Milijaš je odigrao 250. utakmicu u dresu Crvene zvezde, bilo i drugih jubileja. Proletar je vaš protivnik, Bojane, u sljedećem kolu? Pa dobro, sigurno da. Kako tebi izgleda Proletar? Debitanska sezona, play-off odmah? Pa dobro, svaka čast. Pominjali smo da je to Radnik uradio pre tri godine. Uradili smo, imali su fenomenalni rezultat. Tako da, mislim da će biti isto jedna dobra utakmica u Novom Sadu između... Gradski derbi. Gradski derbi, pa da. Mislim da... Eto, mislim da će publike čak biti onako baš dosta i... Baš zato što je taj neki gradski derbi, eto da kažem, da. Dobro. Jedna sporna sa Crvene zvezde ili nesporna, gledamo moment u 37 minutu, duel Joveljića i Leandra. Glavni sudija Novica Anđelovski je pustio igru, nakon toga se u šanse našao Boaći. Pitanje je da li je ovo bio faul? Da, čini mi se da jeste. Čini mi se da Jovelić je zakačio protivnika. To je ovaj detalj. Čak vidite da je Joveljić stao. Ovo je igrač Proletera. Čini mi se da svi očekuju... Leandro ima loptu, možda je to neki moment koji je zbunio sudiju Anđelovsku. Pa da, nismo ni rekli da je da, evo, to je ovaj trenutak. Mnogo već šanta. Nismo rekli da je Jovelić startovao na loptu nego na protivnika, tako da što je lopta kod njega, ali pogledajte, stao je Jovelić, kao da svi čekaju prekršaj. Ne znam, čini mi se da je u ovoj situaciji mnogo lakše, jer bi da je ovdje postignut pogodak, morali bi onda da raspravljamo da li je još više i tako dalje. Bila bi ova diskusija mnogo žučnija. Preporuka, ne samo o ovom sudiji, nego i drugim sudijama. U ovakvim situacijama mnogo je lakše presuditi prekršaj kada već postoje elementi za tako nešto. Voždovac Mačva, to je sljedeća utakmica koju gledamo, odnosno najzanimljivije detalje sa krova tržnog centra u Zaplanskoj ulici u Beogradu. Marko Jovanović je rešio pitanje pobednika u 8 minutu susreta. Voždovac je pre ovog kola imao teoretske šanse da se bori za play-off, ali moralo je mnogo toga da se poklopi Soso Voždovcu da bi izborio to. Jeste, ali ušli su u utakmicu jako ozbiljno. Međutim, evo, Igor je bio sa mnom na toj utakmici. Sve ukupno, kad se pogleda 90 minuta, nije dovoljno za ta dva. Kad je pitao naš futbal, nije dovoljan kvalitet baš prikazan. Jel se Mačva istrošila možda? Pa ne znam. Igrali su protiv Radničkog u prošlom kolu. Ja sam, jedna dosta tvrda utakmica, teška, 0-0. Odigrali su odličnu utakmicu protiv Zvezde i onda očekivao sam ovu mnogo, mnogo kvalitetniju utakmicu. Međutim, sve ukupno kad se sabere, tu taj jedan gol u kojem odbrana spavala de facto Mačve,
I jedan penal promašeni ekipe Mačve, jako mi je malo za ta dva tima. Bojane, Mačva, kako ti izgleda ove sezone? Pa, sigurno u par navrata igrali su stvarno zaista dobro i mislim da su možda čak i zaslužili ove godine da se plasiraju gore u play-off, ali... Šta ima Mačva, a nema Vojvodina? A dobro, nema... Mislim kao klub. A dobro, Vojvodina je... Ako možeš da napraviš neku paralelu. Pa dobro, ajde da kažem... Ovdje je mnogo veći klub, to je pod jedan, da kažem, nekako je mnogo organizovanije. Ajde, kažem, Mačva je tek sada ušla u elitni rang takmičenje i polako, ne znam, dolazi sve na svoje i imaju te selekcije. Sve je to super, ali ovo dobro, da kažem, oni su nekako u svemu ovome, sve je to sveže i novo, ali, kažem, eto, Vojvodina je po tome, samim tim što je veći klub. Ako se dobro sećam prošle sezone, u dresu Mačve na ovom stadionu si postigao jedan ili dva gola protiv Voždovca. Bio si igrač utakmice. Jedan gol, da, jedan gol. I posle toga su negdje krenule priče o tvom odlasku iz srpskog fudbala. Još je trajao prazni rok. Mi smo čak na toj utakmici pitali trenera, tadašnjeg trenera Mačve, Dragana Aničića, da li je tačno da Bojan Matić odlazi u Holandiju. On se nasmeo i rekao, prvi put to čujem od vas. A da, to je bio, ja mislim, ako se ne varam, bio august mjesec. Jeste. Posle tog gola možda imao, ja sam u prvi 5-6 gola dao mu tako 6 golova, mislim da sam dao. Tako da, a ne znam, stvarno. Imao sam zaista jednu sjajnu sezonu tamo, to jest dve sezone u Šapcu, u Mači, tako da, ne znam, kažem, za mene je to emotivan klub, uvek će i biti. Voždovac i Mačva, Soso na kraju u donjem delu. Da, i imaju veliku priliku da se pripreme za iduću sezonu. Sad na Tanane da naprave selekciju, da dođe do selekcije, eventualno. Je li to realno? Shodno kvalitetu, da Voždovac i Mačva igraju play-out? Pa možda su kasno negde, ako se sećamo početka prolećnog dela prvenstva, jedni i drugi su bili u zoni ispadanja, je li tako? Jeste. I imali su jedne dobre rezultate, pa su se posle pomerili i sad nemaju taj psihološki pritisak, ali u suštini imaju jednu ozbiljnu, s obzirom da znam, poznajem jedan i drugi klub i ljude koji ih vode. Ozbiljni su i žele ozbiljno da igraju futbol. E sad, to je uspravo ta analiza treba da napravi gde su, šta im to fali u tom igračkom kadru i da se kroz neki dodatni rad i mnogo drugih, dodatnu selekciju da se popravi i da iduće godine da zaigraju jednu ozbiljniju ulogu kad je u pitanju srpski futbol. Dobro. Želimo to naravno i Voždovcu i Mačvi, a gledamo jedan sporni detalj sa ove utakmice. Posle kontakta Mihajlova i jednog igrača Mačve u kaznenom prostoru Voždovca, glavni arbitar je pokazao na belu tačku. Da li je Igor Stojiljković bio u pravu? Jeste, bio je u pravu i ovdje moram da istaknem zato što znam kakva je bila komunikacija, timski rad, imajući u vidu mesto gde stoji sudija i mesto prekršaja. Sudija nije bio siguran. Bio je siguran u prekršaj, ali nije bio siguran u mesto prekršaja, a prekršaj se dogodio u kaznenom prostoru i na osnovu komunikacije sa pomoćnim sudijom donio je odluku da dosudi kazneni udarac, što je vrlo dobra odluka. Idemo dalje, moramo biti ekspeditivni. Čukarički, Mladost, to je sljedeći prilog koji gledamo. Jedini meč bez golova u ovom kolu. Očekivano tvrdi neizvestan meč viđen je na stadionu na Banovom brdu, gde je u direktnom duelu za četvrto mesto Čukarički dočekao Mladost. Za domaće su od starta zaigrali Nemanja Stevanović, Docić, Miladin Stevanović, Mudrinski, Ovusu, Kajević, Puškarić, Stojanović, Bogosavac, Luković i Šapić. Goste su od prvog minuta reprezentovali Rosić, Milošević, Pejović, Pešić, Radivojević, Andrić, Tumbasević, Jovanović, Pavlović, Bojović i Šatara. Čukarički je bolje započeo utakmicu, ali je prvi konkretan napad imao gost. Jovanović je centrirao, međutim Andrić je pogodio mrežu iza Stevanovićevog gola. Uzvratio je Čukarički i dva puta za kratko vreme pretio preko Vusua. Prvi udarac nije bio precizan. Prilikom drugog, bivši igrač Surduličkog Radnika vešto je gađao posle driblinga. Ostalo je ipak 0-0. Usledio je period mirnije igre do trenutka u kojem je Mladost nakon kornera bila blizu vođstva. Pavlović je centrirao, a Tumbasević loptu prosledio u okvir vrata Stevanovićevog gola.
Sporan detalj viđen je pred kaznenim prostorom domaćih kada je Pavlović završio na zemlji posle duela sa Puškarićem. Sudija Simović je pustio da se igra nastavi. U nastavku je viđena više borbena nego kvalitetna utakmica u kojoj nije bilo previše izglednih šansi. Ponajbolji akter duela Vusu mogao je da reši pitanje pobednika, ali je ostalo Čukarički mladost 0-0. Videli ste odnos prema svemu mojih igrača i moj, pre svega koliko smo želeli tu pobedu. Na kraju dobro je ispalo, a kao ne možeš da pobediš, dobro je ispalo što nismo izgubili jer bi ta razlika bila na dva boda. Dobro smo zatvorili taj udarni trio gore, Kajević, Mudrinski i ovaj Stojanović. Nije Čukarički nam pravio neke šanse iz igre, iz prekida, su imali jedno dve kombinacije dobre. Mi s druge strane smo imali poziciju preko Andrića i Pavlovića glavom, neke polukontre, kontri, još dve, tri situacije, tako da skratim priču, kad se sve sabere i oduzme, mi smo imali neke situacije da pobedimo, Čukarički imao i on. Možda malo neočekivano, shodno kvalitetu dva kluba na brdu bez golova. Soso. U poslednje vreme mi negde Čukarički igra, ima te oscilacije u igri. Kvalitetna utakmica, dobra, ali ova utakmica... I evo sad, dvoumio sam se da ide gledam tu utakmicu ili na Voždovca i dobro je što sam otišao da gledam onu utakmicu. Iako nisam nešto oduševljen, ali... Čini mi se da ovo je bila jedna uspavanka i vidio sam po vašem snimku da nijednom niste imali kadar publike. Čini mi se da je taj stadion bio prazan, tako da je sve ukupno ambijent. Dobro, to nije tajna da Čukarički ima problem sa publikom. U redu, ali ušli su u play-off, ovo su dve ekipe iz play-offa, jel? Može se očekivati i pretpostaviti da može da odigre, nemaju pritiska o poziciji, mogli su se očekivati da se odigre jedna bolja utakmica, jel? U svakom, ali se, njihovo je, na njima je to da danas... Da li se čuvaju za sledeće, da se ne umaraju ili ne, ne znam. Ja ponovo podlačim... Čukarički imao lepo priliku da iskoristi poraz Partizana. Ponovo podlačim kult prvenstvene utakmice. To su neke druge i u svakom pogledu ambijenti. Voleo bih da gledam malo drugačije. Dobro, Bojane, kratko. Pa dobro, mislim da samo su gole nedostali. Sudeći da jedna ekipa i druga igra i napadački fudbal, mislim da jedino golo je što... Malo mi je to čudno što ih nije bilo, ali dobro, dešava se to. Dobro. Čukarički mladost, tri sporne ili nesporne situacije. Imamo jednu iz prošlog kola, samo to ćemo naglasiti, ali prvo idemo sa onim što se desilo u ovoj rundi. Posle duela u kojem su se na ivici kaznenog prostora našli Predrag Pavlović i Darko Puškarić, sudija Novak Simović nije dosudio ništa. Jeste, pa na osnovu snimka zaista ne mogu da tvrdim da je bilo prekršaj. Ono što vidimo to je da je, mi smo pokušali da dođemo do odgovora, ali kažem iz ovoga, sudija je blizu i ono što je bitno, to smo ustanovili i ako ima prekršaj... Jel je kao da je u sendviču, moj utisak, jeste, da je u sendviču ali između i ukoliko igrača. Ima pre svega ovaj igrač s desne strane u belom dresu koji je van kaznenog prostora, tako da i ako ima prekršaja van kaznenog prostora. Van kaznenog prostora. Jeste, to je ono što je bitno. Dobro, da li je trebalo da bude dosuđen kazneni udarac u korist Čukaričkog? Stojanović ovde završava na zemlji, da li je fauliran ili ne? Pa, pokušali smo da dođemo do odgovora, zato što čini mi se da je promašio loptu, jer završio je na zemlji, pao je, noga odlazi u praznu, nije zakačio loptu, međutim ne vidimo ni jednog igrača u plavom dresu koji ga ometa. Da. Tako da zaista... Čini mi se da prekršaja nema. I opet dobro postavljeni sudija Simović, to moram da... Sada direktno gledamo na ovu situaciju, jeste. Tako da evo, vidite, to je taj detalj. Zaista, noga odlazi, ni jedan igrač čak nije ni blizu u tom trenutku da bi mogao da načini prekršaj. Dobro. I jedna situacija iz prošlog kola. Partizan Čukarički. Negde smo apsolvirali da ovo nije bio ofsajd Zakarića, ali je ovde pitanje da li je možda Zakarić faulirao Bogosavca u ovoj situaciji. Da li je ovo bio prekršaj Zakarića? Dakle, sve prethodi onom pasu Zakarića za gol, gde smo rekli da nema ofsajda. Dakle, to vraćamo se malo u prošlu emisiju. Unazad, da. Dakle, ofsajda definitivno nije bilo. A da li je bilo prekršaja Zakarića nad Bogosavcem? Sad iz ove perspektive, ako tako mogu kažem, evidentno je da postoji određeno povlačenje i dešava se sve između pomoćnog sudije i sudije. Oni to nisu registrovali. Da li je možda bilo prekršaj, da li su mogli da prekinu, čini mi se i da. Zato što je evidentno da Zakarić povlači protivnika, ali kažem, ipak između njih dvojice se sve dešavalo, dvojice sudija vide,
ne reaguju, tako da, mada čini mi se da postoji povlačenje. Dobro, samo da ne ostanemo dužni, dakle, za prošlo kolo moramo brzo dalje. Radnički je dočekao ekipu OFK Bačke i ubedljivo trijumfovao u Nišu 5-1, opet je u centru pažnje bio najbolji strelac lige Nermin Haskić. Nakon remija u prošlom kolu protiv Mačve, Radnički je regularni deo sezone završio na Čajru utakmicom protiv Bačke. Za domaći igrali su Kojić, Đorđević, Pankov, Todorovski, Bondarenko, Haskić, Drinčić, Jovanović, Ranđelović, Kojašević i Nikodijević. Na golu gostiju stajao je Milojević, a pored njega su još igrali Đurić, Gojkov, Bjeloš, Makarić, Radović, Žakula, Pantić, Tomić, Kostić i Gavrić. U uvodnim minutima utakmice domaći su došli do pogotka nakon što je loptu u gol smestio Nikodijević na dodavanje Kojaševića, ali je gol poništen zbog ofsajda. Igrao se 9. minut, kada je Kojašević veoma precizno šutirao sa ivice šestosrca i pogodio dalji ugao za 1-0. Bio je to prvi gol crnogorskog internacionalca u dresu Radničkog. Isti igrač je 15 minuta kasnije duplirao prednost kada je posle centra šuta Haskića iskoristio kik s Kostića da loptu smesti u mrežu iz neposredne blizine. Gost je preteo u 30. minutu iz kontre, ali se Gavrić nije najbolje snašao u situaciji 1-1 sa Kojićem. Kazna za taj promašaj stigla je u 38. minutu, kada je najbolji strelac lige Haskić, nakon dodavanja Ranđelovića, obišao golmana gostiju i povisio na 3-0. 5 minuta pre pauze, Gavrić idealnom loptom pronalazi Radovića, koji šutira slabo i pravo u Kojića. Najlepši detalj na utakmici viđen je u 44. minutu, kada je Nikola Drinčić raspalio po lopti sa 25 metara i četvrtim golom u sezoni doneo svom timu prednost od 4-0 na polovremenu. Koliko je ekipa Nenada Lalatovića uigrana, najbolje se videlo 20 minuta pre kraja, kada je akciju u kojoj su učestvovali Drinčić, Ristić, Ranđelović, Čumić i Živković, 20. golom u sezoni završio Nermin Haskić. Gosti su do utešnog gola stigli 4 minuta pre kraja, kada je Makarić proigrao rezervistu Mićića, koji je postavio konačnih Radnički Bačka 5-1. Ušli smo tu kako treba, otvorili na vreme, Drinčić dao jedan lep evro gol, Kojašić pogodio kod prvog gola suprotan ugao da ne može se braniti, ta dva gola su bila što se kaže neodbranjiva. Dali smo taj lep pet gol za jedne lepe akcije, gde smo po desnoj strani prošli, centrirali, gde Haskić napao lepo taj prostor. Kažem, moram biti jako zadovoljni, moram ovom prilikom još jednom čestam prvo svojim igračima, jer oni su i naciji Niš, oni su i naciji našeg Radničkog. Mi smo odigrali 33 utakmice sa kupom do sada, od kada je počela sezona, doživili samo jedan poraz na Marakani. Moramo što pre da se okrenemo o sledećoj utakmici i da tražimo opstanak u ligi. Žao mi je što nismo mogli da dođemo u kompletnom sastavu iz objektivnih razloga, da prikažemo se Niškoj publici u dobrom svetlu, ali nadam se da ćemo to već moći sledeće godine. Da, evo sad diskutujemo, Bačka je skoro dala 5 golova Dinamo iz Vranja, a sad su primili 5 sosa u Nišu. 2 gola Kojaševića, 2 Haskića, jedan strašan gol Nikole Drinčića. Jeste. Pogledajte vi situaciju na tabeli i odmah će vam sve biti jasno. Prvo, Radnički je u odnosu na dosta timova danas kod nas u Superligi. Kiksom protiv Mačke, oni su izgubili protiv Mačve, ja sam rekao Mačke. Sa tim vozim, Mačve, da. Izgubili su... Možda dramu malo u završetku, jel? To 3 boda bi, čini mi se, bilo. Sad razlike. Ima 4 boda manje. I taj jedan bod bi doneo malo interesantno u futbolu, jel? Ali, očigledno da Radnički ima svoju igru, ima igrače koji... Koliko može protiv Crvene zvezde sad u prvom kolu... Pa, ja očekujem tu jednu dobru utakmicu i nadam se da će se i Zvezda konačno probuditi iz ove letargije. Sve su to rutinski dobijali. Sad dobijaju najozbiljnijeg protivnika ovog trenutka kod nas. A i Radnički također ima jednu situaciju da sa dodatnim motivima pokušaju da reše tu utakmicu. I mislim da će to biti jedna od vrlo interesantnih utakmica u ovom prolećnom delu i najinteresantnija. Da. Bojane, je li tačno si imao ponudu Radničkog iz Niša? Je li bilo nekih kontakata? To je ranije bilo još, dok sam bio Mačve. Ali, eto, samo da kažem, sigurno Radnički nije džabe drugi na tabeli. Stvarno, ove godine igri fantastičan futbal.
Je li bolja ekipa Radničkog sada u odnosu na ono u prošle sezone? Pa ja, jeste. Jeste, bolje se ekipa. Iskusniji su, iskusniji tako deluje. Da. Pa je tako, da. Upravo to, deluje da su mnogo iskusniji ekipa. Stvarno igri fantastično. Pa i Drimčića su dobili. Drimčić, da, da, sada negde... Taj... Pa mislim da im je on motor ekipe. On jeste. Igrač koji pravi razliku tamo. Dobro. Tri spora, četiri situacije u stvari iz Niša. Idemo odmah na prvu, u uvodnim minutima utakmice. Domaći su došli do pogotka nakon što je loptu gol smestio Niko Dijević. Ali gol je poništen zbog ofsajda. Da li je bilo tog ofsajda? Jeste, ispravno. Evo ga, gledamo još jednom. Videli smo, to je taj, evo ga. To je ovaj trenutak. Damir Kojašević. Možda je, možda je... Da li je ovde želao da šutira? Moguće i da je, ne, više izgleda kao asistencija, možda, odnosno kao pokušaj. Naravno, da ovaj to igrač koji se nalazi ispred gola nije mogao da zna, možda bi bilo bolje da je pustio ovu loptu, pa da. Ako uđe u gol, onda ne bi bilo ofsajd, naravno, jer ovaj igrač ne utiče ni na koga, ali time što je odigrao loptu, utiče na igru. U finišu prvog dela utakmice, ka golu je šutirao fudbaler domaćih, odnosno fudbalera gostiju Pantić. Drinčić je uklizao, blokirao šut, sve se dešavalo na ivici kaznenog prostora. Nekoliko igrača Bačke je signaliziralo, odnosno tražilo ovde penal. Pa, ono što je bitno, to je da se sve desilo, ipak je ova ruka van kaznenog prostora. A da li je ruka? Pošto nije dosuđena. Sada ćemo videti. Jeste. Pogledajte, lopta je pogodila negde igrača oko u predelu lakta, a podiže ruku, brani prostor, tako da ova ruka nije u dozvoljenom položaju i ovo jeste prekršaj, ali se sve desilo van kaznenog prostora. Da, nije dosuđeno ništa. Nije dosuđeno ništa. Idemo dalje, Gavrić šalje loptu u prostor ka Makariću koji postiže gol, ali je akcija ranije zaustavljena zbog ofsajda. Da li je ovo bio ofsajd? Jeste. Jeste, vidimo pomoćni sudija se nalazi u liniji sa pretposlednjim igračem i na osnovu ovog snimka koji imamo, kažem, nezahvalno jer opet ali sudije u liniji, a kažem, znajući, to je isti onaj sudija koga smo vidjeli i na početku utakmice, znajući njegove kvalitete, uopšte ne sumnjam u ovu odluku. Da li je prvo bilo ofsajda Makarića kada je loptu njemu dodao Đurić, to je pod broj 1, a potom i da li je u nedozvoljenoj poziciji bio strelac gola Mićić, to je 86. minut. Nadovezat ću se na ovo prethodno što sam rekao, kažem, znajući kvalitete pomoćnog sudije, ostaje samo da mu moramo reći ko je pomoćni sudija, glavni je Nikola, bio... Nikola Đorović, ako se ne varam. Zoran Široki. Jeste, Nikola Đorović iz Kragujevca, ne. Ako se ne varam na toj strani. Ovo zaustavili smo malo detalj da vidimo kako on prati tu... Čini se da je dobro postavljen. Jeste, postavljen odlično i zaista prati, ali ne vidimo nikad... Ovde ne imamo hendikeper, ne vidimo igrača kojem ide lopta, da. A u prvoj situaciji, da. u prvoj situaciji ne vidimo ovog igrača levo, ako se ne varam, Makarića, kada je njemu upućena, tako da svaki komentar bi bio to moramo suviš. ostaviti sudi, da. Spartak Rad, 1-0 pobjeda domaćina. Gledamo detalje iz Subotice, utakmica koja je donela dosta komentara. Bilo je šansi i na jednoj i na drugoj strani. Moramo reći da su i fudbaleri Rada mogli da u nekom trenutku dođu do prednosti, da li do prednosti, kasnije do izjednačenja. Prvo o fudbalskim stvarima. Soso Spartak je imao rezultat, kao što smo rekli, i onda su osluškivali šta se dešava u Novom Sadu. Ne znam da li su osluškivali i da li su mogli da osluškuju. Naravno da jesu. Ozbiljno, verovatno. Utakmica u Novom Sadu je produžena, odnosno bio je prekid od 15 minuta, tako da su mogli da slušaju i da gledaju šta se dešava. Drago mi je što je ekipa Spartaka posle onih kriznog perioda kad je Rogan bio sa nama gost ovde i kad je već bio smenjen, što je napravio jednu seriju i što su došli u priliku uopšte da pokušaju da uđu u play-off. Možda ovog trenutka nekad budu zadovoljni sa ovim što su ostvarili, ja? Ali imaju izvanrednu priliku i psihološku stabilnost za naredni deo prvenstva i za njih važi isto to pravilo da ne ponove prošlu zimu, da naprave doselekciju, jer prošle zime oni su jedan od retkih klubova koji su jako slabo dovodili igrače. Oni su se faktički oslonili samo na mlade igrače, što je se pokazalo dobrim. I sad samo nek naprave nadgradnju svega toga i iduće sezone da krenu u borbi za play-off bez dileme.
Kerkez je dao odlučujući pogodak u 67. minutu susreta posle slobodnog udarca. Videli smo nekoliko šansi i za Rad. Dominirao je mladi Njegoš Petrović, koji je bio jedan od najboljih pojedinaca u postavi gostiju, ali kod domaćina moramo istaći i Miloša Ostojića. Vidjet ćemo njegovu statistiku uskoro. Dve zaista vrhunske odbrane Miloša Ostojića. Soso. Pa da, ali ja bih pre Njeguša apostrofirao, jer on je stvarno jedan talent. Njegoša Petrovića, da. Njegoša Petrovića, je meni žao što je Rad u jednom velikoj krizi rezultatskoj. Preko 20 činjenica utakmica nemaju pobjede. I sad u takvom jednom... Ovo je 21. Takvom nekom ambijentu vi pokazujete svoj talent. Zamislite da ste u nekom timu koji ima pobjede i koji je sasvim na onom drugom, na ovom psihološkom, jel? I voleo bi da samo ne poklekne i da nastavi da radi ozbiljno. Čak još nešto bi mi preporučio da malo više i još individualno to doradi i da napravi jednu lepu karijeru. Radi se o jednom perspektivnom igraču. Da. Kod golmana Ostojića on je pokazao svoj kvalitet. Vidimo njegovu statistiku uskoro. Jeste. On je i negde tu, da li je drugi, da li je treći golman mlade reprezentacije. Ima tu dosta imena koje su na spisku kod Gorana Đorovića, negdje i u nekim mislima, jel? 22 godine Miloš Ostojić, evo kako izgleda njegova statistika, s obzirom da brani za Spartak, 8 puta je sačuvao mrežu, nije malo. Nije malo, u svakom slučaju, jel? Ali nemam nameru ni da Bojana da kritikujem, niti druge. Imamo mi dosta dobrih gol igrača, jel? Ali u suštini još je to jedan nivo koji treba da se popravlja. Treba reći da nije počeo sezonu. Nije počeo sezonu. Perić je bio prvi golman Spartaka i u kvalifikacijama za Ligu Evrope. Imao je nezgodnu povredu, vratio se, eto. Da, oni su menjali u ovoj sezoni golmana. Jeste. Da. Mislim, menjali su. Miloš Ostojić je i prošle sezone bio standardan. Da, Perića se sećam još jest. Iz Vojvodine. Perić sad brani u Dinamo. Jeste. Da. Ali sve jedno, kažem, Sparta, njega smo elaborirali, ali nešto bih još malo dodao u ovom futbolu šta nedostaje. Ako se samo oslanjamo na gol igrača u nekim timovima, to je jako malo. Jel? Mi vidimo danas da utakmice rešavaju bekovi i srednji igrači, što kod nas je neizraženo dovoljno. Jel? Nemate vi mnogo šuteva sa distanca. Ovo je Drinčićev šut i sećam se pre toga Vukić koji je prešao Zvezdu iz Napretka, dao je Zemunu fantastičan gol. Ne, Vuk. Pričamo o Vuliću, jel Vulić? Istina, Vulića. Vulić, da, fantastičan jedan gol sa distance jednim šutom. Ali nema ih mnogo, ti pokušaj šuteva nema dosta, jel? Tako, treba to malo više, to je u stvari više apel trenerima da dozvole tim igračima i da ih naprave nadgradnju. Uglavnom se radi o mladim igračima koji igraju te pozicije. Treba ih kuražiti, treba ih usavršavati, treba ih trenirati za to i davati im slobodu da to i odrade, ali imate možda negde gde im treneri ne dozvoljavaju te šute. Ne znam, pričam na pamet. Dobro, Bojane, videli smo statistiku Miloša Ostojića, samo da vratimo malo priču na golmane. Ako izuzmemo Borjana i Stojkovića, koji su u vrhu, ko je po tebi, koga bi izdvojio od golmana u Superligi? Čini se da nema kluba koji ima loše golmana. Da li je moj utisak dobar? Pa pravo se dobro. Pa evo ja bih izdvojio mog saigrača Emila Rockova. Da. On je sigurno jedan pravi profesionalac, jedan pravi primjer kako treba sportista jedan da se fokusira na ono što radi i da se posjeti tome, tako da eto, po njega bi onako ponosno izdvojio, jer stvarno je jedan veoma dobar golman i pravi fudbaler i sportista. Sportista. Pozdrav naravno za Emila Rockova. Mi idemo na sporne situacije, bilo ih je u Subotici, krećemo sa prvim momentom, sudija Milan Ilić, pomoćnik Milan Minić. Gledamo situaciju, ovdje je bilo pitanje da li je opravdano dosuđen prekršaj u korist Rada. Da li je bilo faula fudbalera Spartaka u ovom napadu? Koji je došao do lopte. Mislim da je Đenić u pitanju. Sudija relativno blizu i eventualno u ovom detalju kada pokušava igrač Sparta kada se otrgne i kada je zamahnuo rukama, eventualno tu, ali pre toga dok oduzima loptu igraču Rada, ja prekršaj ne vidim. Kažem, eventualno u tom zamahu ruke jedan put ili dva put je zamahnuo nazad, naravno nema nikakve namere, iako je bio, nadam se da sudija nije pokazivao nikakvu disciplinsku meru, pre svega mislim na žuti karton, zato što za to nije bilo ni razlog. Đenić je opomenut u 18. minutu inače. Idemo dalje sa situacijama iz Subotice.
Ovde je bilo pitanje da li je trebalo dosuditi korner. Izvukli smo sve što je bilo sporno ili nesporno. Bilo je momenata koji su doneli onako dosta veliku nervozu i kod igrača Spartaka, ali i na tribinama. Sa tribina je bilo dosta negodovanja. Da li je ovo bio korner ili ne? Da, ja ovde vidim samo igrače u tamnoj opremi koju odigravaju loptom, što će reći igrača odbrane, ne igrača Spartaka, tako da ako su oni izbacili loptu, a čini mi se da jesu, onda jeste korner, udarac iz ugla. Dobro. Idemo dalje, treća situacija iz Subotice. Ovde su gosti tražili penal. Da li je bilo igranje rukom, čini mi se, Obradovića? Ne znam da li to... Ovde ima dva igrača koji odigravaju loptom. Vidite, ovo... Glavom odigrava jedan? Da. Ne, čak i ovaj igrač pogađa ga lopta u rame, ako se ne varam, ili u grudi i odbija se do ovog drugog. Međutim, nemam utisak da je bilo ko od njih dvojice odigrao loptu rukom. Čak i ako je pogodila ovog drugog, pogledajte, to oni se nalaze na manje od pola metra jedan drugog, tako da prekršaj ne može da bude. Idemo dalje. Da li je u ovoj sledećoj akciji krilni fudbaler Rada Smiljanić bio u ofsajdu? Jeste. To je pitanje. Jeste, jeste. Zato što jer je gol postignut. Jeste. Da, nije on postigao pogodak, drugi, eto je ovaj igrač gol gore. Gol je postignut iz akcije. Igrač gore skroz desno, on je čak sigurno preko metar u ofsajdu. Tek je nakon toga sudija već svirao, on vraća loptu, ali kažem ne može zato dalje. Što je igra zaustavljena ranije. Ovde mislim da nema nikakve dileme. Sledeća situacija, da li je bilo 11 terca u ovom trenutku? Nije start. Borko Veselinović je završio na zemlji. Niti je ovo start za prekršaj, tako da nema ovde kaznenog udarca. Dobro. Da li je u šesnaestercu igrao rukom Dejan Đenić? Ponovo, fudbaleri Rada traže penal. Ovo je moment bitan posle odbrane Ostojića. Dakle, vraća lopta u sredinu, desno gledamo. Ovde vidjet ćemo sada svi. Pogađa ga loptu u glavu. Vidi se da ga pogađa loptu u glavu. Tako da nema govora o prekršaju. Vidimo da burno reaguju igrači Rada u... Pa znate zašto? To i da je bilo ruke, nju može da primeti samo igrač koji se nalazi pored, ko je to, Đenića. Samo taj igrač pored njega može da vidi, a rekao bih da ovi ostali to mahinalno dižu ruke, zato što je ovaj prvi podigao ruke. Želja da bude. Jeste. Iz želje, da, baš to. 0-0 je rezultat, tako da aktivan, što bi se rekao. Da li je prilikom postizanja gola Kerkez bio u ofsajdu? To ćemo sada pitati Igora. Postoji, moram da priznam da postoji određena sumnja. Imamo ovog prvog igrača gore, Rada. Kome se vidi samo glava, čini se, u ovom situaciji. Ne, nego igrač... Ne glava, nego mislim na ovog igrača, dva odvojena igrača od ove grupe igrača. Jedan je ispružio nogu desnu, sad koliko je to zaista teško je na osnovu ovog snimka. Pomoćni sudija stoji u liniji, iako je to su u pitanju, sada govorimo o santimetrima. Iz ovog ugla govoriti o tome, ja bih ipak ostavio pomoćni sudijama. Da imamo offside kameru, mogli bi da diskutujemo ovako. Ostavljam pomoći sudijama. Da li je trebalo dosuditi penal za Spartak u ovoj situaciji? Igrač Rada Jovanović, prema mišljenju domaćih, kažem i fudbalera, a i publike, igra rukom ovde. Jeste, igra ruke, ali to smo pričali. To je to, upravo to sam hteo da uzeli. On jeste uklizao, ali da vidimo. Jeste, to je ta ruka koja prilikom klizanja koja završi na zemlji, lopta ga pogađa u ruku, nema prekršaja. Mislite da je ovde u pravo bio sudija? Da, sigurno. I vidi se da on stoji, pokazuje čak evo ga, levo čak pokazuje da je signal rukom, da nema ničega. Situacija iz finiša utakmice, duel Jovanovića i Obradovića. Opet su domaćini tražili kazneni udarac. Jesu, ali kažem, na osnovu ovog snimka ja ne vidim, igrač Rada nije igrao ni loptom, ali ja ne vidim da je igrao i startovao na protivnika. Vidimo da je protivnik pao, ali iz ovoga... Zaista ne sam da tvrdim da je došlo do kontakta sa protivnikom. Situacija kada je na sredini terena načinjen prekršaj nad fudbalerom Spartaka, odnosno ne, ovo je moment kada su domaćini ovde, dosuđen je korner, ko je igrao ovde loptom, to je pitanje. A ne, to ne znam i ja. To ne znam, pokušali smo da utvrdimo. Ajde imaš jedno, da. Nismo bili sigurni. Imam usporeni snimak. I mislite da je pitanje da li je igrao rukom napadač Rada? Da, ne znam i šta traži, čini mi se da je
da je napadač odigrao poslednji, ako se ne varam, ako Rad napada na tu stranu, čini mi se da je on odigrao, ali u krajnjem slučaju mislim da je sudija i dosudio na kraju, pošto se udaljava da je... Svi su tražili ovako deluje da su... Da je on upravo i dao loptu, daje loptu braneći strani. Tražili su igrači igranje rukom, čini mi se, da je to, to je utisak. Da. Dobro, još jedna situacija na sredini terena, to je ono što smo malo pre najavili, fauliran je fudbaler Spartaka, nije ovde dosuđen prekršaj, ali nije ali dodeljena... Ali je problem, jeste. Da. Pa problem je zato što ovo jeste prekršaj da. I jeste žuti karton, ovo je zaustavljanje obećavajućeg napada. Pogledajte, samo još jedan igrač Rada se nalazi na svojoj polovini u trenutku ili ispred igrača u trenutku prekršaja. Znači, jeste prekršaj, zaustavljanje obećavajućeg napada i ono što je ovde problematično u celoj situaciji, to je zato što je ovaj igrač Rada već imao žuti, imao žuti karton, jest. Praktični s ovim žutim kartonom bi morao da napusti igru. Da. I mora je sudija mu pokazati drugi žuti karton u ovoj situaciji. I posle ovoga dosta onako povika sa tribina, jedna nezgodna, ajde da kažemo, nezgodna momena za sudiju Ilića. Pa jeste, da, gledao sam snimak da. I poprilično i neprijatna situacija. Da. Videli smo, bilo je tu dosta situacija. Rekao bih čak da u većini situacija sudija bio u pravu, ali mi se čini da je malo ispustio kontrolu utakmice iz ruku. Tako to mi da, to mi deluje na trenutke da je možda i ovo što se čulo da je to neka reakcija na što se tiče na kontrole. Na ono što je viđeno, da. Dobro, ostalo nam je da vidimo šta je to bilo u Vranju, a bilo je, odnosno u Surdulici, pardon, bilo je 3-0 za Radnik iz Surdulice. Zlatanović dvostruki strelac, Uroš Damjanović takođe je postigao pogodak. Radnik je, Sosu takođe bio u igri za play-off, trebalo je neke kockice da se poklope, nisu se poklopile. Ali, opet isto pitanje, da li Radnik ima kvalitet i za više od ovoga? Imaju sigurno. Posebno dobili su sa ovom godinom dobili su jedno iskustvo više. Ako uspeju da zadrže kompletan tim i da naprave tu dodatnu selekciju. Inače, ekipa Radnika je pokazala u nekim utakmicama jako, jako dobar nivo tog takmičarskog dela. Inače, Švaba to prepoznaje se po tom načinu igre njegovog tima. Mislim da su ušli na kraju malo u taj psihološki, da kažem, oni su se već možda predali malo ranije. Oni su imali neke utakmice prethodno koje nisu... Mislite što se tiče borbe za play-off? Play-off, jeste. Imali su poraz od Vojvodine, pa, recimo kod kuće, gde su realno bili možda bolji takmac u cijelom meču, da gledamo kompletan meč. Bolje zna, ali u svakom slučaju možda su tu malo psihološki... Ali ne pobeđuju uvijek bolji, ono što se kaže. To je dokaz bio ta utakmica, čini mi se, jel? Evo, gledamo moment kada je Igor Zlatanović iz penala doneo prednost domaćinu. Igrao se 25. minut. Potom još jedna dobra situacija, odnosno jedna dobra šansa za Dinamo. Opretili su i uslovno rečeno domaćini, jer Dinamo igra domaće utakmice u Surdulici. Vidjet ćemo da li će se to uskoro promeniti. Shodno najavama o gradnji novog stadiona. Evo i uskoro momenta u 51. minutu, ali prethodno gledamo jedan... Da, to je taj trenutak kada su gosti postigli drugi pogodak. Uroš Damjanović, još jednom je pogodio Igor Zlatanović. Kratko, Bojane, Radnik kao protivnik vrlo, vrlo nezgodan. Mnogo nezgodna ekipa. Da. Tamo je u Surdulici mnogo teško igrati. Ja mislim da smo mi u 5 dana dva puta pobedili u Surdulici i to je stvarno... Onaj autogol Pajovića, ako se sećam, da je bio da, ključan. I to je negde pobeda koja vas je pogurala, onako znate. Pa dobro, da, počeše od pobede... Pa, počeše od one utakmice protiv Dinamo Vranje. Isto, Surdulici gde smo pobedili... I jednostavno, to nas je nekako i vratilo na taj neki kolosek pobeda i eto, i pobedili smo s toga i Surdulicu i ekipu Radnika i... Sad je Partizan, tako da... Na dobro ste putu. Na dobro su putu. Igor Zlatanović, još jedan pogodak mladog srpskog reprezentativca. Do kraja susreta jedan pokušaj domaćeg fudbalera iz Slobodnjaka. Ovde se Nikola Vasiljević istakao reprezentativni čuvar mreže. Kratko idemo na sporne.
tri situacije, da li je Nigerijac, odnosno četiri, da li je Nigerijac Segon u 16-tercu na nepropisan način zaustavio Stevanovića? Jeste, zato što ovde loptu odigrava igrač Radnika, igrač Dinama malo neoprezno, nekontrolisano. Brzina, kretnja, ne gleda uopšte. Glavni sudija Dragan Milojević. Ne, to ovo je Ilija Brdar. Ilija Brdar, greška, pardon. Greška je u tekstu, Ilija Brdar je sudio u utakmicu, tako da stoji blizu i dobro je procenio. Idemo dalje, da li je Suraka faulirao defanzivca Radnika u ovoj akciji? Jeste, da li je ovde jeste, zato što, ispravno postupio Ilija Brdar? Pitanje je bilo da li je faul nad Surakom? Ne. Igrač Radnika, ovde sad ćemo vidjeti odnos. Interesantan moment, moramo priznati. Vidite da je lopta je prošla ispod, a Suraka je zakačio igrača Radnika po nogama, tako da potpuno ispravna odluka. Sada su penal tražili igrači Dinama. Nakon Makazica Surake, dakle još jednom su tražili penal. Tražili su penal. Da li je ovde lopta pogodila u ruku? Ne, grudi. Mislim da se na snimku vidi da, da su grudi. Da su grudi, da, vidi se lepo da, evo, da nije ruka. Tako da jeste leva ruka otišla malo u vazduh, da je otišla u ruku, to bi bilo, onda bi drugu priču imali, međutim ovde lopta ide u grudi, tako da nema govora o prekršaju. I za kraj, Stamenković je savladao golmana Dinama Perića. Gol je poništen zbog ofsajda. Teško je zaključiti. Lep je gol, ali ostaje nam, ne vidimo položaj igrača Radnika u trenutku upućivanja. Kažem, to ostaje nam da verujemo. Kao u nekim prethodnim situacijama, ostaje nam da verujemo. Da. Hvala Igoru za ovaj deo emisije. Hvala. Dakle, još kratko smo tu pre naših vesti. Dakle, reklame, pa ulazi u studio Jovana Guzijan. Pričamo malo o društvenim mrežama. Biće nekih interesantnih pitanja. Budite sa nama. Jovana Guzijan je sa nama u studiju. Jovana, čao. Dobrodošla. Veče, Gorane, bolje te našla. Malo kasnije, malo su se sporne su nam... Malo kasnije, ja nemam dovoljno vremena. Sporne situacije su nam malo pokvarile. Kako je sporna situacija, bitnija pitanja sa društvenih mreža. Ajde vidimo. Ajde gledamo odmah, pošto nemamo mnogo vremena. Pre odlaska u Južnu Koreju dao si izjavu da u Srbiji možeš da igraš samo za Mačvu i Partizan. Šta se dogodilo pa si odlučio da zaigraš za Vojvodinu? Pa dobro, ova izjava što se tiče toga, to jednostavno, to je novinar koji je pisao tako nešto i koji je napisao taj neki naslov je izvukao iz nekog konteksta gde nije trebalo tako, ja to uopšte nisam rekao. Jednostavno, ja sam... Tada sam bio u Mači i imali su isto tako raznih ponude, svašta se pričalo da će možda, ne znam, Partizan, pa Zvezda, pa ne znam, Niš, pa... Jednostavno, to su samo bile neke priče i onda je to pušteno malo u javnost, ta neka, da kažem, neki naslov koji je malo to aludirao na tako nešto. Lako je sve svaliti na novinare. Ali nije. Pa nije, stvarno, nema šta, ja nema šta da krijem. Kad dođu kod nas u studiju, onda je živa reč i onda ne može da se izvuče iz konteksta. Pa da, tačno tako. Tako da jednostavno, ne znam, eto, jednostavno, ono, sada sam tu gdje jesam, u Vojvodini sam i tako da mene, iskreno sad to neke druge stvari ne zanimaju. Skoncentrisan sam na svoj sadašnji klub i to je to. Mislim da je ovog gledalca najviše zanimalo za koga Bojan Matić navija. Ne znam, kakav je vaš utisak s osobom? Ja sam izbjegavala ta pitanja. Ja koliko znam, taj njegov prelazak u Vojvodinu nije bio vezan u konkurenciji za Partizan, nego za jedan drugi klub, jel? Da. Bio je za Voždovac, tako da ne znamo odakle Partizan u toj igri. Možda je bio, pretpostavljam da je bio, ali ozbiljnije je bilo spriječa, čini mi se sa Voždovcem nego sa Partizanom. A ovo je sigurno, ne sigurno, 100% iz perioda dok sam bio u Šapcu, Mači. Dobro. Idemo dalje. Odmah. Kog saigrača izdvajaš kao najduhovitijeg u klubu? Pa, Damjan Gojkov. Ne znam, ja kažem, on je mali vrgolan. Onako, kad uđe u slačionice, jednostavno, to je odmah. Bukvalno je koči igra, samo zuvi, samo nešto priča, samo... A dobro, eto, njega, Damjan Gojkov. Sigurno, to je... Ja mislim da bilo ko drugi iz ekipe bi ovde rekao bi njega. Ajde kad smo išli kod saigrača, da vidimo pitanje saigrača, našu novu rubriku. Mladen Devetak, inače cimer Bojana Matića, da vidimo šta je pitao
svog cimera. Da li bi menjao dva gola, sad ne znam da li konkretno ova protiv Partizana ili, ili neka druga, za jednu limenku Coca-Cola? Ano, za gola je, gola, da. Za gola ništa ne bi menjao. Jednostavno, ja stvarno volim da dajem golove i to je to. Jednostavno, za gola ništa ne bi menjao. Ja moram priznati da, kad sam ponudio Bojana, kada se pojavio gore u studiju pićem, on je tražio vodu, tako da, da. Nije rekao Coca-Cola. Ali pre toga je vjerojatno pretero, pa je malo stao sa Coca-Cola. Ja kažem Coca-Cola, svi pričaju nevalja, nevalja. Ali posle ručka je dobro. Posle ručka je dobro. Dobro. Idemo dalje. Možemo dalje. S obzirom da je Vojvodina plasmanom u play-off ispunila cilj koji je postavljen na početku prolećnog dela sezone, da li si zadovoljan na svojim partijama do sada ili misliš da si ipak mogao na nekim utakmicama bolje? Pa dobro, uvek može bolje. Ja nikad se ne zadovoljavam malim stvarima. I uvek sve gledam da ispravim i uvek sebe gledam da nadogradim za sljedeću utakmicu, šta nisam dobro radio prethodno i tako da uvek sebe, kad uvek analiziram utakmicu, uvek prvo krenem od sebe. I to mi je nekako onako i svaku utakmicu pogledam, tako da jednostavno uvek može bolje. I... E, a mi imamo još bolje sljedeće pitanje, hajde da ga vidimo. Ako već može bolje. Zamisli situaciju, finale Lige šampiona i finale svjetskog prvenstva. Igraju se istog dana, a ti bi trebalo da igraš i u jednom i u drugom. Šta bi izabrao? Pa ne znam. Ima svjetsko prvenstvo i Liga šampiona. Liga šampiona, da. Pa svjetsko, ajde, svjetsko je. Svjetsko je svjetsko. Jasno. Dobro, ajmo odmah dalje sa pitanjima. Koji par štopera ti je postavljao najveći problem u ovoj sezoni? Pa... Sosa se nešto smeška. Pa sigurno. Ne vidim ih baš mnogo što pravi problem. Da. Pa dobro, sad ne znam, eto, sigurno Pankov i Crnomarković iz Niša. Da, da. Sa njima onako bila jedna stvarno borba koja je, ja kažem, ja volim da igram oštar fudbal i jednostavno volim tu neku duel igru, tako da sa njima sam ono, bukvalno svih 90 minuta koliko sam proveo na terenu imao svaki kontakt i svaka borba za loptu je bila, što se kaže u tom fudbalskom žargonu, pun gas. Pun gas. Dobro, i za kraj, pitanje i za gospodina Sosu. Pitanje i iznenađenje. Da. Znajući da je Haris Vojvodina... Je bio, naš gledalac Haris je bio onako poprilično vredan. Ajde, Jovana. Tako je. Znajući da je Vojvodina u vreme vašeg mandata bila jedna od najtalentovanijih ekipa u zemlji, što je rezultiralo osvajanjem Kupa 2014. godine, da li bi par jednog igrača iz sadašnje ekipe po načinu igre mogli da uporedite sa igračem iz te generacije? Šta to treba Vojvodini da bi bila ponovo ona stara? Pozdrav iz Novog Pazara i pozdrav veliki za Harisa. Zahvaljujem se na pitanju. Mislim da, da ima osnove za takvo jedno pitanje. Dva pitanja u jedno. Da. Prvo za igrače. Prvo za igrače, mislim da ima. Ali najlakše to određujete samim učešćem s njima u trenerskom procesu. Onda ih najbolje profilišete, vidite. Ne možete sad konkretno kažete neko ime. Da, ali moram reći da sada imaju par pojedinaca u Vojvodini. Baš sam pitao Bojana i sa njim sam se pokostavio, sam ih gledao, čisto me podsjetio. Ali mislim da su Nešković i Zukić dva igrača koji naginju i koji... Zukić je asistirao sad za gol. Ne samo to, nego uopšte njihov... Konkretno govorimo o ovom kolu, da. I dok su igrali u selekcijama, Neškovića se sećam još u selekcijama gde je igrao za mlađe selekcije, radi se o izvanrednim igračima. I meni bi bilo drago s tim, samo što moram naglasiti ponovo. Ovo je jedan period kada ponovo se budi, čini mi se, Škola Vojvodine koja je bila malo zapostavljena. I to je upravo apel i ponovo ga ponavljam da se na tome planu da mnogo, mnogo više nego Nešković, Zukić, Gajić, to su igrači koji su dobili šansu. Upravo to, a bilo ih je... Sad konkretno pričamo o ovoj utakmici, da. I oni treba u stvari da žive na njima, jer to je u stvari kapital suvi koji čini jedan klub bogati. U svakom slučaju i financijski, ne samo igrač. Dobro. Ili imaš jedno pitanje? Mogu ja jedno koje nije što društvenih mreža, palo mi je sada na pamet. Posle Kupa
kada je Mačva pobedila Crvenu zvezdu, tebe su na vratima stana sačekale poruke podrške. Toga sam se setila, objavljivao si to na društvenim mrežama. Da li se slična situacija ponovila i juče kada je Vojvodina savladala Partizan? Pa dobro, da, takva nije situacija, ona je bila baš specifična. Ali dobio sam, znači, to je na telefonu razne čestitke i jednostavno... Ko je prvi čestitao sad, recimo, protiv Partizana? Pa prvo, pa porodica. Da. Znači, otac i majka i sestra, oni su prvi, bili su i na stadionu, tako da... Oni su nekako ono prvi čestitali, tako da s njima sam se vidio odmah nakon utakmice, sam prišao na tribine, tako da oni su bili prvi, pa onda svi ostali. Samo nemoj, molim te onu rečenicu, ove golove poklanjam devojci. Ne. Zašto ne? Ma. Šta ima loše u tome? Ima drugi poklon koji se tamo dajiva, ne golove. Tako je. Dobro. I od zlata, i od srebra, i svega ima. Dobro. To je to, Jovana. Znači, ovoga puta kratko, ali efikasno. Hvala lepo, Gorane. Vidjet ćemo se i u narednim emisijama. Još prizivamo Dijanu Čolović, nadamo se da će tu biti... Još nije počeo play-off. Da, jeste. Kad počne play-off, obećala da će biti tu. Hvala Bojanu Matiću za gostovanje, uz želju da nastavi sa dobrom formom i da upiše dobre rezultate sa Vojvodinom. Hvala vam puno i hvala još jednom na pozivu. I to je to, nema šta drugo da kažem. Sosa, hvala i vama, vidimo se uskoro. Kratko, samo gledamo... Samo sa nadom da ćemo gledati malo bolji fudbal i onda uživati ovdje i u ovim analizama. Dobro, nadamo se, naravno će biti tako. Gledamo samo parove sljedećeg kola. Tri prenosa direktna na Areni Sport, Crvena zvezda Radnički Niš, Partizan Čukarički. Vidite vremena, vidite sat, pardon, vidite i kanale. Mladost, Napredak, Vojvodina, Proletar, to su parovi play-offa, play-out, Spartak, Žepča, Krv, Rad, direktan prenos na Areni Sport 3, Radnik, OFK, Bačka, Voždovac, Zemun, Mačva, Dinamo. Rubriku Top 5 nismo stigli da izemitujemo u ovoj emisiji. Bilo je fenomenalnih golova, a vidjet ćete ostalom u našem programu. To je to za večeras. Budite tu, uskoro kreću vesti. Prijatno!